Odmah ću da ti kažem i da olakšam, ne možete sprečiti prevaru. Prevara se ne može sprečiti i odustanite od toga. Možete se truditi da gradite kvalitetan odnos sa partnerom, ali ja bih pošla još i korak pre. Možete se truditi da nađete što adekvatnijeg partnera za početak. Jer ljudi često kada donose odluku da uđu u brak, stisnuti nekakvim rokom, biološkim časovnikom, idejama o tome šta bi trebalo i kad bi trebalo se desi, biraju po određenim reperima, dakle biraju nekoga koji je tu, s kojim sam već u vezi, koji će biti sutra dobar otac, koji je stabilan i tako dalje. Gledaju samo određene elemente. A možda nemaju previše, nisu dovoljno kompatibilni. Možda već na tom nivou možda nastane problem. U smislu da je to odnos koji te neće zadovoljiti. Pa onda tu možemo da uvedemo priču malo od prošlog puta, da treba kalibrisati očekivanje. Ok, nije prevara jedini način da se kompenzuje nedostatak onog odnosa. Imamo tu i prijatelje, i hobije, i posao, i rad na sebi i tako dalje. Dakle, može se pažljivije birati partner bez obzira iako si izabrao partner koji ne odgovara 100%. Pritom nikad ne može se naći dvoje ljudi koji 100% odgovara jedan drugom, niti je bilo ko od nas savršen, niti postoji savršena veza. I to je ideal i to je mit. I nekada ljudi varaju iz te ideje da im nije dovoljno dobro u vezi. Kao da postoji savršena veza, ne postoji. Pozabavi se malo sobom. Svako treba sobom da se pozabavi da vidi šta mu to nedostaje i koji su to neki možda kreativniji načini da se i povežemo sa nezadovoljenim, onda zaboravljenim delovima sebe i da radimo na svom samopouzdanju, a da to nije izvanbračna afera, da kažem. Znači, i rad na sebi, i komunikacija sa partnerom, i unošenje mašte i dinamike, nezapostavljanje bilo kog segmenta odnosa, jer je to jako važno. Na duže staze gledano je to nešto što može možda da nas gurne preko ivice, da napravimo neku glupost.